Snimaš? Izlomio si i sebe i mene. Lešnjak, lešnjak, Dobro večer, dragi gledalci, emisiju Lješnjak. Ja sam Jovica Bukirac, a ovo su... Nisam mogu ništa išao na... ja sam Ljuba Salveta. Ja sam u prolazu samo tu, da znate, ja sam u prolazu. Ne, ovo je sve u sklopu emisije. Ovo je bio mali performans naše male družine. Bili smo srećni. Edi mu rani urad! Ora je u seći, smijemo se. To je bio mali performans naše male okupljene družine izabrane. Mi smo prešli dalek put, skoro smo iz Laze Lazarevića. Laze Lazarević, duševna bolica, mi smo duševni drugari. Ljubav to beta, ljubav to beta. Kad stavim naučare, ja sam ono pametniji. Ja imam 5 izgledice. Ja ne znam šta da kažem. Jesi gledao mi ja u mačkice drugi deo? Jesi gledao mi ja u mačkice drugi deo? Ja u mačkice. Ja imam 5 izgledice. Molim se, on puno keva.